Zašto nas stalno, recimo, uče da ćutimo? Meni su ceo život samo ćuti, ćuti, moja babavič. Umilja to jagnje, dve ovce sisa. Ćuti malo, nećeš se ti udati s tim jezikom, boga mi baba u pravu. Kaže, jezik duži od nogu, noge 105. I stalno ćuti, ćuti. Zašto nas žene stalno uče nešto da ćutimo, da...